Nakon TENT-a i TENT-B u Obrenovcu dobit će sistem za odsumporavanje dimnih gasova. Vrednost projekta je 210,8 miliona evra. Rok za završetak projekta i preuzimanje postrojenja od strane EPS-a je predviđen u martu 2024. godine. Mihajlović je poručilo da mora više da se ulaže novca u zaštitu životne sredine kako bi mogli da imamo dovoljno struje. Danas smo obeležili početak realizacije projekta koji se zove odsumporavanje, dakle drugi u Obrenovcu, ovde drugi projekat, a treći u Srbiji ovog tipa. Dakle, projekat odsumporavanja koji će rešiti i smanjiti nivo zagađenja vazduha sa sadašnjih 80.000 tona sumpordioksida na nivou godine koliko se emituje iz TENT-a B na 4.500 tona na nivou godine. Dakle, 20 puta će se smanjiti ova vrsta zagađenja. Projekat je vredan 210 miliona evra. Ono na šta smo svi mi veoma ponosni jeste sledeći podatak. Dakle, oko 120 miliona evra realizovaće se kroz rad domaćih srpskih firmi. To je veoma važno, a sam projekat je veoma važan i za BDP, jer EPS oko 3% utiče na rast BDP-a na nivou godine i još 3%, dakle 3% direktno i 3% indirektno kroz građevinu i ostale grane bez kojih ne možemo realizovati ništa. Veoma sam srećan jer se ovakvi projekti realizuju u naše vreme. Ovakvi projekti garantuju budućnost termoelektrane i termoelektrana u Srbiji, samim tim i energetsku stabilnost. Inače, termoelektrana Nikola Tesla B je jedna od modernijih termoelektrana. Sastoji se iz dva velika bloka, dva velika kotla od 650 megavata i kao što malo pre kada smo slušali prezentaciju samog postrojenja za odsumporavanje, kao što smo malo pre mogli čuti, iz termoelektrane Nikola Tesla A i B proizvodi se preko 50% srpske struje. Zahvaljujem se svima koji su radili na ovom projektu, zahvaljujem se potpredsednici, ministarki, ministrima, Vladi Republike Srbije, predsedniku Aleksandru Vučiću, zahvaljujem se svima u ime zaposlenih u Elektroprivredi Srbije. Ministarka zaštite životne sredine Irena Vujović je podsjetila da je prošle godine počela gradnja na postrojenju na TENT-a i naglasila da će ta dva postrojenja značajno uticati na nivo zaštite životne sredine i doprineti bržem usaglašavanju sa standardima Evropske unije. Izuzetna je čast i zadovoljstvo danas prisustvovati polaganju kamena temeljca na projektu za odsumporavanje dimnih gasova termoelektrane Nikola Tesla B. Kao što smo i čuli, prošle godine je otpočelo sa gradnjom postrojenje na TENT-u A. I mogu slobodno da kažem da će ova dva postrojenja značajno uticati na ekologiju i mere zaštite kada govorimo upravo o energetskom sektoru. Ono što je od izuzetnog značaja jeste da se smanjuje emisija sumpor dioksida na minimum. Srbija, koja se nalazi na putu ka Evropskoj uniji, koja prilagođava svoje standarde Evropskoj uniji i koja prilagođava regulative i propise u sklopu poglavlja 27, svakako ovakva postrojenja doprinose bržem delovanju i svakako usaglašavanju sa svim standardima Evropske unije. Kada govorimo o odsumporavanju, to je svakako imperativ u zaštiti životne sredine, a naročito kada se govori o kvalitetu vazduha. Zahvaljujući ovom postrojenju, dakle na TENT-u B, biće smanjena emisija sumpor dioksida za 97%, što je svakako fascinantan podatak. U poslednjih 6 godina uloženo je oko 400 miliona evra u ovakve projekte. Još jednom želim da se zahvalim svima koji su učestvovali u realizaciji ovog projekta i da kažem da će značajno poboljšati svakako i životnu sredinu i zdravlje
građana Srbije. Vršilac dužnosti generalnog direktora EPS-a Milorad Grčić izjavio je da će postrojenje za odsumporavanje dimnih gasova za termoelektranu Nikola Tesla B u Obrenovcu smanjiti nivo zagađenja vazduha, ali i poboljšati energetsku efikasnost u zemlji. Grčić je istakao da će oko 120 miliona evra biti realizovano kroz rad domaćih firmi. Ovo jeste važan dan kada govorimo o smanjenju, odnosno o počinjanju jednog važnog projekta za zdraviju životnu sredinu. Ali ja mislim da je vizija jako važna ako hoćemo da pravimo velike promene. I ne možemo stalno da nalazimo načine da te promene ne realizujemo. I čini mi se da je u prethodnom periodu bilo mnogo više načina da se neke promene ne realizuju, nego želje, energije, efikasnosti, brzine, da te promene budu mnogo brže, a odnose se pre svega na zaštitu životne sredine. Nema dovoljno i neće biti dovoljno električne energije ukoliko ne uložimo sve što možemo u zaštitu životne sredine upravo onih postrojenja koji proizvode iz uglja električnu energiju. I to svima treba da bude jasno, i zaposlenima, ali pre svega upravi Elektroprivrede Srbije. Energetska bezbednost je jednako ekološka bezbednost. Da ne ulažemo, dakle, u smanjenje emisija sumpor dioksida, azotnih oksida i svih drugih čestica, to onda dalje znači da moramo da zaustavljamo naše elektrane. Prema tome, možda je moglo da bude mnogo brže i možda je moglo da se dešava mnogo pre. Ali je jako važno da smo počeli bar to da radimo. Svi projekti koji se odigravaju u Elektroprivredi Srbije sada donošenje, odnosno ustanovljenjem nove vlade Republike Srbije ići će mnogo brže. To znači da će i projekat odsumporavanja u Kostolcu, koji je sada na probnom radu, morati mnogo brže da završi svoj probni rad i da dobije upotrebnu dozvolu. Ne smemo da zaboravimo da u vazduh Republike Srbije, u Republici Srbije, a samim tim i u okolini, ali govorimo o našoj zemlji, našim građanima, godišnje se emituje oko 300.000 tona sumpor dioksida. Da je to najmanje 6 i više puta više, znači od onoga što je dozvoljeno ne samo našim zakonima, nego i onim zakonima Evropske unije kojima toliko težimo i hoćemo da budemo deo Evropske unije. Ali da čak stavimo sa strane i sve naše želje ka ulasku u Evropsku uniju, postoji jedna osnovna želja, a to je da građani i građanke Srbije budu zdravi. Da bi bili zdravi, energetski sektor će redefinisati svoje planove u investicijama i mnogo više novca, kad kažem mnogo više novca, uložiti mnogo više od milijarde evra u narednom periodu u zaštitu životne sredine. Podatak da od 2002. godine do 2019. godine je EPS uložio u zaštitu životne sredine samo 390 miliona evra nije ohrabrujući i zato mora da se menja. Trenutno projekti koji su vredni u Elektroprivredi Srbije tiču se životne sredine su oko 600 miliona evra, od čega je potrošeno 170 miliona evra. Mora brže. To znači da u roku prethodnih 20 godina se prosečno godišnje ulagalo oko 40 miliona evra u zaštitu životne sredine. Uporedite to sa prihodima Elektroprivrede Srbije, ne možemo biti zadovoljni. Iza mene stoji direktor Elektroprivrede Srbije, ali i ceo njegov, svi njegovi, dakle, direktori sa kojima radi. Menjaćemo, dakle, ponavljam još jedan puta, redefinisat ćemo investicione planove. Srbija mora da uloži u zaštitu životne sredine ako hoće da ima uopšte opstanak Elektroprivrede Srbije i pre svega zdravu životnu sredinu. Procesom odsumporavanja dimnih gasova nastaje gips koji je euro kvaliteta više od 95% čistoće, ima veliku primjenu u građevinarstvu, a pomešan sa pepelom i šljakom koristi se u izgradnji saobraćajnica. Izgradnjom postrojenja za odsumporavanje dimnih gasova produžava se radni vek TENT-a B.